govorim i to je to, hvala ti, nema šta. A dobro, ako mi nešto kažeš među nama, to ostaje među nama. Razumeš? Mislim, znamo da to ne mogu da kažem. Ne, ti si sto puta to rekla isto. Ja sam rekla isto za stolom, ali ne razumim to, kao ideš sa strane i govoriš. Nisi rekla za stolom. Ali dobro, ne vezi. Ti se zato skinjala? Nisam se skinjala, zbog toga sigurno. To ti sad kažem, tebi kažem, da. Što ti me vezi za tobom. A iznervirala sam danas samo zbog njega, samo to možem iznervirati. Sa stolom, ali ne razumim to, kao ideš sa strane i govoriš. Nisi rekla za stolom. Ali dobro, ne vezi. Ti se zato skinjala? Nisam se skinjala, zbog toga sigurno. To ti sad kažem, tebi kažem, da. Što ti me vezi za tobom. A iznervirala sam danas samo zbog njega, samo to možem iznervirati.